Oštar jezik ili neutemeljene tvrdnje vreme će pokazati. Ipak, poput najvećeg kriminalca, policije pre dva dana bivšeg reprezentativca Srbije i fudbalera Crvene zvezde Ognjena Korumana sa graničnog prelaza Mali Zvornik sprovela u Beograd na ispitivanja. Koje pitanja su mu postavljena, čime je uzrokovano ovo privođenje i koji su dalji koraci? Pitamo upravo Ognjena Korumana ovoga jutra koji nam se uživo javlja sa Pala. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, pozdravljam sve vas u studiju i naravno vaše gledalce. Da, evo, kao što sam rekla, dakle, sa graničnog prelaza Mali Zvornik sprovedeni ste u Beograd na ispitivanja. Pa kako je sve to izgledalo? Koliko ste čekali na samoj granici i šta vam je rečeno, šta je bio razlog i tog čekanja, a potom i sprovođenja u Beograd? Pa ništa, sa graničnog prelaza Mali Zvornik, da kažem, skinut sam sa granice. Tu sam boravio nekih, pa mislim, preko 5 sati sam boravio tu. Zatim je došla je policija iz Beograda, morali su da dođe policija iz Beograda da me iz UBOPOK-a da me sprovedu u njihove kancelarije, da dam izjavu navodno zbog mog pisanja na društvenim mrežama, koje sam pisao protiv Zvezdana Terzića i Slaviše Kokeze. Da, o tome govorio i ministar unutrašnjih poslova. On je rekao da ste privedeni upravo zbog toga, zato što ste Terzića, Slavišu Kokezu i Marka Parezanovića optužili za ozbiljna krivična dela. Imate li vi dokaze za nameštanje i neregularnosti u srpskom fudbalu ili ste to tek tako napisali? Pa znate kako, dokaze u srpskom futbolu je teško dokazati, pogotovo za nameštanje utakmica. Međutim, celokupna sportska javnost i sportski radnici u Srbiji znaju, pre svega znaju situaciju na kome se nalazi naš srpski futbol, a druga stvar, šta je povod svega toga, to je sigurno neregularno prvenstvo i nameštanje utakmice. Ja sam se izjasnio povodom toga. I mislim da je to jako teško dokazivo. Međutim, većina Srbije to zna i zna celokupnu situaciju u čemu se radi. Gospodin Aleksandar Vulin je takođe naveo da se, kako je on rekao, heroji sa Twittera obično brane da su bili pijani i da se ne sećaju zašto i šta su rekli. Je se to odnosilo na vas? Pa vidite jednu stvar. Ja u principu nemam šta kome da dokazujem ni bilo šta. Jednostavno, verovatno za ministra Vulina, pošto vidim da je izjavu povode mog oglašavanja na društvenim mrežama, ja stvarno nemam tetku u Kanadi da mi šalje novac. Moja majka je Srbija i Republika Srpska. Ja živim ovde i želim da ostanem u Srbiji, da radim, da moja deca ostanu u Srbiji. Međutim, ambijent i atmosfera koja se pravi povodom svega, sigurno sami znate koliko je mladih sportista i mladih ljudi otišlo iz Srbije, iz Republike Srpske, tako da sve je to uzročno posledično. Što se tiče izjave gospodina Vulina, pa ne bih htio da komentarišem, verovatno moramo da svi razmišljamo u pravcu ako danas pada kiša, ako ministarstvo unutrašnjih poslova kaže da je sunce, onda verovatno svi treba da kažemo da je sunce. Jednostavno, živimo u takvom društvu, u takvom sistemu i mi koji razmišljamo svojom glavom ili smo pijani, verovatno ili smo pijani ili nismo normalni. A to bilo vaše obrazloženje na saslušanju? Ma jeste bilo moje obrazloženje. Mislim, ja prvo kao prvo i osnovno ja nisam nikom pretio. Ja nisam kriminalac, nisam čovjek iz krimogene zone, iz krimogene društva da bi pretio bilo kome. Ja sam se oglasio na društvenim mrežama. Kako je to formulisano, kako je to, na koji način je to predstavljeno, ja stvarno nisam imao namjeru da pretim bilo kome, ni Zvezdanu Terziću, ni Slaviši Kokezi, tako da što se tiče mog oglašavanja, ja ću svoje oglašavanje nastaviti dalje. u domenu kome ja smatram da treba, tako da mene ne mora da zaplaši ni Vulin, ni Terzić, ni Kokeza, ni bilo ko.
Ja sam rekao, ja sam tu za organe reda, uvek da se odazovem, ne treba da me skidaju sa granice i da me tretiraju kao najveće kriminalce, da me sovedu do... Jer očigledno da su Vulin i mnogi zaboravili na sportu, odnosno futbolu u Srbiji, tako da, ali dobro, to je došlo i tako vreme, nadam se da će to vreme brzo proći, da će doći bolji dan u Srbiji. A kada ste promenili mišljenje? U junu 2019. godine dali ste intervju za Balkan Info kada ste rekli da je Zvezdan Terzić, pa citirat ću vas, jedan od najsposobnijih radnika u srpskom futbolu. Hvalili ste ga kako je radio i u OFK Beogradu i u Crvenoj Zvezdi. Šta se umeđu vremenu promenilo da vi počnete oštro da kritikujete njegov rad? Znate kako, u životu imate prijatelje, pa izgubite prijatelje. Imate suprugu, pa dođete u svađu. Pa je li ovo osveta bivšem prijatelju? Pa nije osveta. Mislim, ja imam neke svoje stave za njega koje ne bi sad hteo da iznesem. To su neke ljudske, moji njegovi odnosi među mene i njega. I onda je čovjek reagovao kako je reagovao, bukvalno je mene oterao iz Zvezde, iz kojih razloga ne znam. Jednostavno ja, od kad sam ušao da se bavim trenerskim poslom, od kad sam mu dao sasvim jednu banalnu izjavu povodom rada Fudbalskog saveza, da nisam nikog hteo da uredim, ja sam suspendovan na 6 meseci, jednostavno izbačen sam na ulicu, kao da sam ne znam šta rekao, i to je povod, onda sam video u principu šta se radi, kako, na koji način se radi. Do tada nisam imao uvid uopšte u rad Fudbalskog saveza, odnosno i rad Crvene Zvezde. I jednostavno ušao sam u sukob sa njima i moja borba traje i trajeće. Ja se neću povući ni Slaviši Kokezi, ni Zvezdanu Terziću. Možda u ovom trenutku jeste borba sa rogatima, ali znate kako. Što kažu, nikad zore nije gorela i sigurno da ću nastaviti svoj vid oglašavanja. Meni nije cilj uopšte marketinški da na ovaj način se provlačim kroz novine, ali jednostavno dolazim do velike neprijatnosti, jer jednostavno čak i mislim da mi je bezbednost ugrožena u Srbiji. Zato sam došao ovde u Republiku Srpsku, odakle sam poreklom i trebno se nalazim. Da, poslednjih dana u vašu odbranu stali su mnogi političari, Boris Tadić, Boško Obradović, Vuk Jeremić. Čini se da sve ovo poprima i političke obrise. Vi ste oštar kritičar i vlasti u Srbiji, pa da li je ova podrška došla kao logičan sled ili kao vaša bliskost sa pomenutim političarima? Znate kako, moja bliskost sa političarima je isto kao bliskost sa Vučićem. Ja poznam i Vučića i Boška Obradovića i Vuka Jeremića i Đilasa. Tako da ja sam stvarno političar što se tiče dešavanja u Srbiji. Međutim, to su njihovi stavovi i podrška njihova meni je okej, ali stvarno ja ne pripadam nijednoj političkoj stranci, nisam, što se kaže, bilo koji u nekim političkim strukturama, ali sigurno da na neki način mi prija mi to njihovo, ajde, kažem, ali nisam, nemam nikakvu bliskost sa jednim od tih političara koje ste vi naveli. A veliku podršku sada tokom predizborne kampanje u BiH dali ste Drašku Stanivukoviću, a kao jedan od razloga naveli ste to što je politika ušla u sve pore društva, pogotovo u sport, te da želite da se to promeni. Pa nije li to kontradiktorno? Kritikujete to što ste isprepleteni fudbal i politika, a vi kao političar podržavate određenu, vi kao fudbaler podržavate određene političke opcije? Ja sam podržao po jednu političku opciju u Republici Srpskoj. Mislim da je to zdrava opcija, ali sigurno da isto mogu ja da postavim pitanje vama i svim građanima. Zašto se politika meša u sport? Znači da u nekim strukturama, jer vi danas da bi dobili posao u Srbiji, to svi znaju, neće javno da iznesu, da bi dobili posao u Srbiji, treba da budete član stranke SNS, treba da imate svoje prijatelje u strukturama vlasti da bi dobili posao. Jednostavno, evo vidite, ja sam, da kažem, ušao u sukob sa
sa određenim prijateljima i strukturama iz vlasti, odnosno Aleksandra Vučića, i došao sam u situaciju da budem nepodoban za društvo, za posao, za bilo šta. I jednostavno, od mene pravi jednog negativca. Malo sam skrenuo sa teme, opet hoću se vratiti. Politika se meša u sve strukture društva, tako da ja sam se opredelio za jednu opciju u Republici Srpskoj Draška Stane Vukovića. U Srbiji se nisam još opredelio za bilo koga, ali sigurno da imam prijatelje i da su to neki ljudi sa kojima sedim, družim se, pijem kafu, ali nisam jedna, pripadam nijednoj političkoj opciji. Gospodine Korman, hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se i doneli nam sve detalje tog događaja koji se dogodio. Hvala vam mnogo. Hvala vam na pozivu, svako dobro.